Evo kako ćeš da ga uhvatiš. Svako zna da put do srca vodi preko stomaka. Odnesi mu sada ovu sjajnu dinju, pokaži mu šta imaš, ali nikako nemoj da mu je daješ. Moraš da ga izazivaš, da juri za tobom. Čuj, sestro, je li išto od toga ušlo kroz taj tvoj plavi šeširić? Jeste. Simpatična cura, ali je bistra ko litar boze. I za mene? Mora da je šenula. U redu sa lomom, daj čači dinju. Pa daj mi to budalo jedna. On me juri.